Ništa, samo potpiši ostane. Završeno, hvala lijepo. Za nestavim mjesto. Dao sam kažu. Nas je ovo važan dan u Kruševcu. Prvo, nije jednostavno uvek i lako organizovati nekoliko opština, odnosno tačnije šest opština i grad Kruševac da potpišu jedan ovako važan sporazum, bez obzira što smo svi svesni njegove važnosti. Komunalna infrastruktura je uslov, dakle, opstanka i razvoja bilo koje jedinice lokalne samouprave, pa i naravno svih ovih šest. I zato je meni drago što mi, recimo, ulažemo samo u Kruševac gotovo 30 miliona evra u komunalnu infrastrukturu u ova dva projekta koje realizujemo, a posebno mi je drago što to više nije pitanje samo Kruševca, nego što mi ovde imamo još pet jedinice lokalnih samouprava koje su danas sedele sa Kruševcem i potpisala jedan ovakav sporazum. To znači da ćemo zaista imati čistiju i zdraviju životnu sredinu, to je nešto o čemu moramo da vodimo računa u svakom delu naše zemlje i zato sam ja danas ovde da i na ovaj način pošaljemo poruku i svim ostalim jedinicama lokalnih samouprava i gradovima da je ovo pitanje zaista budućeg razvoja. Transportna infrastruktura, energetska infrastruktura važne su, ali jednako važna jeste komunalna infrastruktura. Velika zahvalnost Nemačkoj vladi i naravno KfW banci zbog toga što mi sa njima na teritoriji Republike Srbije radimo projekte vredne preko 250 miliona evra. Ja verujem da ćemo to svakako nastaviti, pogotovo kada govorimo o ulaganjima u manje jedinice lokalnih samouprava, jer svuda je komunalna infrastruktura takođe jedan od uslova onoga na čemu mi u stvari insistiramo, a to je da građani imaju uslove za život normalne i da ovde ostaju, odnosno da ostaju ovde u svojim gradovima i opštinama da žive. Tako da hvala na današnjem potpisu, mi ćemo pratiti i pomagati kao što smo to i do sada radili, da sve bude na vreme i da imamo i naravno fabriku za prečišćavanje voda, verujemo u maju ove godine, ali i da sledeće godine počnemo da realizujemo ovaj sporazum koji su danas opštine i gradovi potpisali. Hvala. Thank you.